Ko je ovde gazda? Evo ga. Ima li gazda? A, gazda, ti ja smo se videli kad je počinjalo. Jeste. I? Pa ide, evo, nabavljamo robu. Opa, nova roba. Baš tako. Čekaj, u početku si bio nekako malo, onako. Nisi bio mnogo raspoložen, optimist. Pa dobro, malo smo ranije počeli ove godine. Unazad možda 15 godine na Pamtimu smo počeli tako, ali pošto su tezgice tu, naravno. Zato smo krenuli ranije, ali dobre, ide, čestitke imaš idu. Imaš finu robu, gledaj. Jeste, imam. Evo sad sam donio još čestitke, baš idu čestitke. Pošto, hajde, malo te reklamiram ovo. No da, evo 60 dinara konvertirane. 60 dinara, ovo? 100 dinara muzičke, 30 dinara obične, 80 dinara konvertirane. Čekaj, ste svi iste cene jeste, ili jeste. Ima neke da obare? Svi smo, da. Dogovarate se? Iste cene, no. Uva, ovo, sve crveno. Bravo. Pa da, šta ima tu? Imamo rekove načare. Od sve po nešto, balončiće, kao svaki godin. Kao i svaki godin. Baš, tako. I ovo je tvoje? Jeste. 100 dinara po tezge, kaže. Po kvadrat jeste. Dobro, može. Kad otvaraš? Pa ujutru, pola devet, devet. Pa gde ostavljaš ovo? Pa, donosiš? Kući, pa... Pa jeste. Pa. Najgore uveče kad treba skupljaš. Nije lako, ma gde ovako? Klas, ali dobro. E, radiš inače negde? Kako? Radiš inače negde? Radim privatno i bavim se muzikom. Muziku? Da, jeste. Prošle godine sam cele godine kod Piroćanca radeo, tako da... Dobro. Moramo, moramo nešto. Odlično. Tu si Piroćanac? Jeste. Znaš, znamo se. Znam te bre, ovoljki si bio malo. Jeste. Da. Znaš. Svako dobro. Pozdrav, čao.